Komedija Škola za ljubavnike osvojila je srca gledalaca, to je činjenica. Od novembarske premijere predstava se igra 4 puta mesečno. Glumačka ekipa do sada je sa Školom za ljubavnike nastupala i u Beogradu, i u Novom Sadu, Aranđelovcu, Jagodini, Paraćinu. Bili su u Republici Srpskoj, čak i u Frankfurtu i u Cirihu i zato smo zvali Milana Kalinić i Milana Vasića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Jer to sve baš tako teče kao što ste zamislili ili još bolje, što je pretpostavljam cilj, jel tako? Pa sam da ti kažem nešto u duhu ove političke kampanje. Jel večeras počinje o... Večeras tišina, ba nego šta, u ponoć. Sad ćemo i mi da hvalimo sebe. Ali je ovo istina. Ne, stvarno, napravili smo ono što smo i želeli sa Školom za ljubavnike. Jednu hit komediju, pravu komediju, lepu komediju i sve ovo što si rekao je tačno. Igrali smo po svim tim mestima, igramo u Beogradu. U mnogim mestima gde smo do sad igrali, smo pomerili neke granice u smislu da smo punili sale i da smo obarali rekorde po broju gledalaca. Mislim, to su nam domaćini pričali. Negde smo mogli po 2-3 puta da igramo, ali dobro, evo sad vrtimo novi krug. Zato smo i došli ovde malo da popričamo o tome i da sve one koji još ne znaju i nisu čuli za predstavu da saznaju. Jer nismo mnogo uspehe što nismo reklamirali predstavu kao ranije ove predstave koje smo reklamirali. Sad nismo, baš nismo se pojavljivali po televizijama, a gde god idemo stvarno je puno i što je puno nego što je reakcija, stvarno sjajna reakcija gde god igrali. Da li je to Republika Srpska, da li je to Cirik, da li je to Srbija, nije bitno, reakcija je sjajna i uvek traže da ponovo dođemo. Sad smo recimo posljednje bila u Prijedoru, već sam se dogovorio da septembra ponovo dođemo. Delo nekako vi, mada to je rezultat možda vašeg javnog nastupa, vi uvek sa osmehom govorite o tome i nekako kao sa nekom lakoćom, dakle utisak je naš da vi to tako izvodite, ali ništa nije lako raditi, nije lako izvesti jednu predstavu, lako je postaviti, putovati i održavati konstantnu tenziju i kvalitet. Mi smo jedan put gostovali najavljujući ovu predstavu kod tvoje koleginice Jovane i evo sa drugi put kod tebe. Ja moram da kažem da sam ponosan to, pošto smo Vasić i ja ušli sami u ovo i producentski i glumački i organizacijono i menadžerski i sad baš ovo što ti kažeš, shvatili smo da naravno s jedne strane nije lako, ali opet s druge strane kad nešto želiš, voliš i kad napraviš nešto kvalitetno, onda ti to i dosta olakšava. Sreća je da smo i Vasić i ja neko kao i ranije, recimo kad smo bili s Andrijom, mi smo ljudi koje ljudi vole da gledaju, vezuju nas za neku zabavu, humor, komediju, za to što si ti rekao, za neku opuštenost, za neki pozitivan duh. Ali treba sve to i postići, treba sve to naučiti, izvežbati. Znaš, ovo je sličan posao i za sve te opuštenosti i na izgled lakoće, u stvari je vrlo ozbiljan rad i ozbiljna priprema. I zato to posle izgleda tako lako i opušteno. E, šta je to Škola za ljubavnike? Ste vi pravi profesori za Školu za ljubavnike? Mi smo ljudi koji su slučajno... Mi smo loši đaci te škole. Loši đaci te škole. Dobro, pitanje. Bukvalno, predstava se tako zove zato što je cela zabuna u predstavi oko tog profesora koji je u stvari lažni profesor za ljubavnike i mene kao porodičnog čoveka upliću u sve to. Ja kao sve neću, ali slučajno kao uđem u to. Međutim, jako, jako pogrešno i od trenutka kad dođe do zabune u stvari sa nekim cvećem koje treba da pošaljem nekoj ženi, a to cveće vidi moja žena i odatle počinje bukvalno sjajna komedija i to posle toga kad ta zabava dođe do kraja prestaje publika, ne prestaje se smije. Kako reaguje publika, to sam ukoliko htio da ti pitam. Da li tačno znate mesta gde će publika dobro reagovati ili zavisi? Devojke bacaju brushaltere na scenu, probadanje. Pa dobro, nije vama loša na postavu uopšte. To neko njegove predstavi, ne znam na koje priče. A šta, nisi bio u toj predstavi? Nisam bio u toj predstavi. Ovo sjajno reaguje publika, stvarno baš onako kvalitetan svek. I sad nije uvek, znamo mesta koje su za poentiranje gde će se publika nasmijati, ali stalno nas iznenađuju. Pokojni Ciga Milenković ima dobar, i ja sam igrao s njim u Bubi Uhu, i on sad izađe na scenu i vraća se i kaže: samo sam na pojavu imao 3 upišavanja u 3. redu. Eto, otprilike je to, objasnio si potpuno. Ako mogu samo da, između ostalog, zbog toga smo tu da najavimo neke sledeće, evo, prek sutra već. Može, datum i mesta. Da, prek sutra već, to je znači 22. ili tako?
Da, to je ni 23. 23. 23. 23. Dan pred izbore. 23. Tako je. Sve ovaj, obećavam vam dobru predstavu, obećavam uspešnu predstavu, samo ujedinjeni, samo jaki dođite nam svi zajedno na predstavu. Reci nešto i o budućnosti, jer ona garantuje tako nešto. Jer kad izađete s predstave, ona vam garantuje. Mnogo dobar život. Mnogo dobar život. Veliku platu. Lakšu nedelju. Veliko radno mesto. I da vam kažem nešto. Radno mesto je Evropa, to se zaboravite. Molim? Radno mesto je Evropa. Ne znam da li obećamo. Mi obećamo. Ne znam da će biti radnih mesta, ali ćete sigurno imati mesta ako kupite kartu u sali. Barem sat i po vremena da negde sednete. Ja bih stvarno volio da Nišlije dođu, da bude puna sala, zato što navikli smo na Nišlije da to bude sjajna atmosfera i sigurno sam da će im biti žao svim onima koji ne dođu u subotu da gledaju predstavu. Biće im žao sigurno što nisu gledali jer će se prepričavati bukvalno posle predstave. Ja bih pozvao i sve političare iz Niša da dođu jer počinje izborna šutnja. Jel' tako? Neće imati pametnija posla, neće imati mnogo šta da pričaju. Ali će ih narod vidjeti. Već je gotovo sve šta su uradili. Uradili su, dođite malo, pustite se pred izbore. Znači 20... A da ne shvati to neko kao isto izborni neki trik. Nije dobro što ih zoveš. Misliš? Ma. Ma dobro, ja zovem sve političare. Kako je izborni trik? Sve. Dan pred tih izbora smo znači u Nišu, a dan posle 25. smo u Staroj Pazovi. Kada smo u Staroj Pazovi? 25. 25. 25. je ponedeljak. Sam ozbiljan producent. I naravno, u Beogradu igramo u Ustanova kulture Palilula, ali to već svi znaju, tamo su predstave uvijek pune. Šta si rekao, kad je Niš? Jesam rekao da je 23. 23. Dan pred izbore, 23. Dođite da skrenete. Znači dan pre i dan posle izbora. Tako je, vidiš. Mi pametno radimo. Hvala puno da ste bili gostovići programa, sve najbolje. Srki, hvala te puno. Hvala tebe. Evo o čemu piše Staro, o tome će sada Milan Milošević. Milone, dobro jutro, dobrodošao, izvoli.